Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj iz 2016. godine i to na vaš zahtev. Taj događaj se desio u okolini Paraćina i on ne sme biti zaboravljen. Zato što način na koji je stradala jedna žena i zapravo zbog koga je stradala jedna žena može da bude opomena svim onim damama koje žele da uđu u brak iz nekog razloga, a da to nije ljubav. Naime, o čemu se radi? 27. oktobra 2016. godine u selu Donje Vidovo kod Paraćina oko 10 časova jedan građanin sela Donjeg Vidova pozvao je policijsku stanicu u Paraćinu i prijavio je da se u njegovom komšiluku u dvorištu nalazi telo jedne žene koja je sva krvava i pored nje je njeno dete koje ima svega 5 godina i plače. Šta se tu zapravo desilo i ko je zapravo ta žena? Ta žena je zapravo bila Daliborka Jocić. Daliborka Jocić je rođena 1975. godine kao Daliborka Mijailović. I ona je živela sa svojom porodicom u selu Bošnjane. To je selo koje se nalazi nekih 5 km od Paraćina. Po završenoj srednjoj školi Daliborka se udaje, jako mlada stupa u brak i to iz ljubavi. Počinje da radi u javnom komunalnom preduzeću u Paraćinu i svi su je cenili, poštovali i voleli u firmi. Voleo je nju i njen suprug, ali pokazivanju mnogih njihovih poznanika i prijatelja u tom braku nešto nije funkcionisalo. Zapravo njen prvi suprug, najverovatnije iz prevelike ljubavi, bio je previše ljubomoran na Daliborku. I stalno je njoj prigovarao da se ona nosi po zadnjoj modi, da tamo na poslu je jako upadljiva i da se njemu to ne dopada. Iz tog braka ovo dvoje mladih ljudi izrodili su i dvoje prekrasne dece, ćerku i sina. I kada ih je neko gledao onako sa strane, oni su bili idealni par. Njen suprug je bio izuzetno naočit i lep čovek. Imao je onaj lep dinarski stas, bez obzira što je iz Pomoravlja, ali je imao onaj visoki dinarski fazon izgleda, te crte lica i deca su povukla na njega, isto su lepa deca, na kraju krajeva i Daliborka je bila lepotica. I kao devojka, a kasnije kao žena. Sada, sve je to bilo lepo, ali Daliborki nije odgovarala ta priča previše ljubomornog supruga, nije se nešto slagala s njim po tom pitanju i moram reći da je njen suprug džentlmenski prihvatio predlog za razvod braka. U početku mu, to nije odgovaralo, patio je zbog toga, ali moram reći da on tu svoju ljubomoru nije iskazivao nasiljem. Nije tukao Daliborku, ali stalno je kinjio pitanjima da li flertuješ sa ovim, sa onim na poslu i čak se raspitivao kod njenih kolega da li ona slučajno nije u vezi sa nekim. I moram reći da to nije redak slučaj i takve veze nisu ništa čudno u nekom braku, da se tako ljudi ponašaju, a to se obično dešava kada se oni uzmu u jednom periodu rane mladosti, kada su baš mladi i zaljubljeni. I ja verujem da je muž iz prvog braka bio zaista zaljubljen u Daliborku, a i ona u njega. I moram priznati da radeći ovu emisiju, baš mi je nekako žao bilo što taj brak nije opstao i što Daliborka nije odlučila da trpi tu neagresivnu ljubomoru svoga supruga. Jer ta vrsta ljubomore je zapravo prolazna. Kada prođe jedan određeni broj godina i kada roditelji shvate da već sada imaju decu koja treba da se udaju, da se žene, oni više pažnje posvećuju sada svojim potomcima i nekako zapostavljaju sada onu priču, šta radi sada moja draga tamo na poslu. Zapravo ti ljudi i dalje vole svoje supruge, ali nekako se naviknu jedno na drugo i
postanu, hvala Bogu, najbolji prijatelji. I možda da je Daliborka samo više bila upornija da sačuva taj brak, možda bi taj brak i dalje funkcionisao i možda bi jadna Daliborka bila živa i ne bismo sada radili emisiju o njenom slučaju. Međutim, Daliborka je rešila da se razvede i razvela se. Njen suprug je džentlmenski prihvatio taj razvod braka bez skandala, bez ikakvog nasilja. Otišli su svako svojim putem, deca su ostala kod oca, a Daliborka je ušla ubrzo posle toga, posle nekih godinu dana posle razvoda, u novi brak. I u tom drugom braku Daliborka sa suprugom dobija sina. To je jedan čovek iz Paraćina, sa kim je ona najverovatnije isto iz ljubavi ušla u vezu, a kasnije i u brak, jer rodila mu je, hvala Bogu, lepo detence. Međutim, taj brak nije dugo potrajao. Zato što samo 2 godine posle te veze i godinu i po dana posle rođenja sinčića, ovaj njen suprug, bar po pisanju tamo lokalnih portala iz Jagodine, konkretno Central Media Jagodina, piše da je njen drugi suprug misteriozno nestao. I tačno sada kako je nestao i da li se još uvek vodi kao nestalo lice, a verujem da jeste jer nije pronađen i nije prošlo 20 godina, da bi bio skinut sa potrage. Moram reći da iz nekog razloga više javni registar nestalih lica koje je nekada objavljivao MUP više nije dostupan ljudima. Ne znam iz kog razloga je to ukinuto i sada recimo neko lice koje se traži kao nestalo možda prođe danas pored mene, ali mi više nemamo te javne registre koji su nekada postojali i to jedino sada da tražim preko veze iz MUP-a da mi daju registre nestalih lica, a to baš i ne želim da radim, osim ako ne tražim određenu osobu, recimo Janka Jankovića, i onda se raspitam za to lice. Tako da ja apsolutno nemam nikakvu informaciju ko je zapravo njen drugi suprug, kako je nestao i pod kojim okolnostima. Tako da vi, dragi prijatelji, ako neko prati ovu priču i ovaj kanal iz Paraćina, a znam da vas ima dosta, i ako znate ko je zapravo njen drugi suprug i kako je nestao, postoji sigurno neka lokalna priča tamo u Paraćinu, molim vas napišite to u komentarima. Jer ćemo kasnije vidjeti da to što je on možda nestao, možda je jako bitno upravo za ovu priču. Ali da nastavimo dalje. Daliborka radi u svom javnom komunalnom preduzeću, kako kažu omiljena je, dolazi na posao strogo na vreme, čak pola sata ranije, dok popije kaficu, dok se pripremi za rad i onda radi u administraciji javnog komunalnog preduzeća. Naravno, ona je sa svojim prvim suprugom ostala u veoma dobrim odnosima, oni su se redovno viđali, što i normalno, imaju zajedničku decu. Čak su i na mnogim fotografijama posle razvoda zajedno, prilikom raznih proslava, znači dečjih rođendana, matura, raznih nekih godišnjica i tome slično. Ono što se kaže, ostali su u ekstra dobrim odnosima. I to je po meni okej priča. E sada, kako je opisuju kolege sa posla? Daliborka je jedna žena koja je imala manire kao da je rođena u Parizu. Jer kažu, bila je jako prefinjena i pratila je modu. Ponašala se kao prava ona gradska dama. Tako i dolazila na posao. Bukvalno je njeni bivši šefovi opisuju da se ona nosila i ponašala kao dama. Znači, citiram ih, to su izjavili za neke medije. I ona je uvek bila obučena po zadnjoj modi, imala je uvek urednu kosu, nokte i sve ostalo što je normalno za jednu gospođu koja radi u administraciji nekog preduzeća, pogotovo državnog preduzeća, i to meni nije ništa neobično. Ja pohvaljujem svaku damu koja vodi računa o sebi. To je za pohvalu.
Na kraju krajeva našeg čoveka možete uvek prepoznati bilo gde u svetu, upravo po njegovom sigurnom koraku, po uspravnom hodu, uredno, lepo obučeni i dostojanstveni. I to je jako pohvalno za sve naše ljude koji žive u emigraciji. Naša dijaspora je zapravo naše pravo lice. I hvala im što nas tako prezentuju u svetu. Jer mnogi su, iznenađeni, kažu, Bože, kako su ovi ljudi sa Balkana ovako lepi, dostojanstveni i gordi. Jer mnogi pripadnici mnogo zvučnijih nacija i poznatijih od naše, recimo u mnogim svetskim metropolama se kreću glavnom ulicom, odnosno nekim bulevarom, u pižami i u onim sobnim papučama, da ne verujete. Deluju kao cirkuzanti. Ja tačno znam da je taj čovek pripadnik određene nacije. Sada neću da spominjem koje su nacije u pitanju, ali to je, show program kada ih čovek vidi. To se sa našim ljudima ne dešava. Naš čovek ako treba ima da gladuje, ali ne štedi na sebi, uvek je uredno obrijan, podšišan, u dobroj garderobi i dobro naparfemisan. I svaka čast našim ljudima, tako i treba da se ponašaju. Daliborka se upravo tako ponašala na svom radnom mestu. Ona je upravo bila onako prava dama na pravom mestu u smislu državnog preduzeća. Kada neko dođe u tu firmu da nešto završi, on kaže, jao, kako su uredne, čiste i pedantne ove radnice javnog komunalnog preduzeća. I to je za svaku pohvalu. Sada, pošto je Daliborka tako upadljiva, nju je primetio jedan čovek koji je upravo došao iz daleke i alpske Švajcarske. I ono što bi se reklo sada za naše pojmove, čovek je već u srednjim godinama, ima 46 godina u tom trenutku, znači još uvek je mlad za penzionera, pogotovo mlad za švajcarskog penzionera. U redu da je taj čovek došao sada da je batalio posle 20 godina rada u Švici, da je batalio posao, vraća se u svoje rodno selo da bi recimo otpočeo biznis gajenja pečuraka, recimo bukovača ili šampinjona. To je okej priča. Ili da se bavi seoskim turizmom. Ali da neko bude penzionisan u Švajcarskoj sa 46 godina, treba da ima ili vezu kod samog predsednika Švajcarske, ili da ima ozbiljnu dijagnozu. Jer Švajcarci ne daju penziju nikome, invalidsku, osim ako stvarno nije totalno čovek uništen u smislu nekih fizičkih povreda, ne daj Bože, ako isto ne daj Bože ima neku šifru tipa F. Znači da je totalno čovek odlepio. Sada ovaj čovek, Gradimir Jocić, bio je zapravo penzioner sa šifrom F. Najverovatnije šifra koja ukazuje na paranoidnu šizofreniju. I ko zna koliko je on proveo tamo u nekom institutu za psihijatriju u Švici, da bi oni komisijski odlučili da stave 3 potpisa, da bi ovaj čovek postao penzioner. Ozbiljan psihijatrijski slučaj treba da budete, da biste kao tako mlad čovek otišli u penziju u ovoj zemlji. I kod nas je to ozbiljan problem, a za Švicu je to sačuvaj Bože. Sada, Gradimir Jocić ne krije da je on u penziji i to svima se hvali kako ima dobru penziju. Šta je tačno radio tamo u Švici, to zna samo on i njegova porodica, ali ovaj čovek koji je rođen 1966. godine u Paraćinu, još daleke 1984. godine odlazi za Švajcarsku, tačnije za Lucern. On je u Lucernu tamo radio, tamo se i oženio i iz prvog braka dobio je i 2 ćerke. Radio je skoro 30 godina u ovoj zemlji i kada mu je utvrđena dijagnoza F, da nije u Vinkli, on je dobio švajcarsku penziju, a u međuvremenu dok je bio na tim institutima, njega je ostavila prva žena, zato što nije htela da živi sa ludakom, kako je kasnije
izjavila. Jer svako ko sa nekim iz ljubavi stupi u brak i kasnije se ustanovi da on ima neku genetski naslednu bolest, osjeća se prevareni. I na kraju krajeva ta bolest može da se pojavi i kod njenih potomaka. Tako da ta osoba je revoltirana i očajna. I ja apsolutno razumem ovu ženu što je ona ostavila ovog čoveka. To ne znači da je on nju tukao ili ko zna šta radio, jer da je to radio u Švajcarskoj, pretpostavljam da bi završio u nekoj ludari. Ali bilo kako bilo, njega je prva supruga znači ostavila, baš bukvalno je rekla ne želim da živim više sa nenormalnim čovekom. I on je sada, pretpostavljam, i osramoćen bio tamo u Lucernu i osjećao se nekako budalasto i tako se i ponašao. I pravio je neke fotografije kao da bi ispao interesantan, zanimljiv, pravio je neke čudne fotografije i kada ja pratim sada njegove objave koje je on objavljivao, on je zapravo ostao u istom fazonu kao i kada je otišao za Švicu. On je i dalje u 1984. godini. Tako se i oblači, ponaša, da sada ne uvredim nekog, ali izgleda mi kao jedan poznati pevač sa početka 80-ih kad su se pojavili zapravo oni nadrealisti, ako se sećate Elvisa Džija Kurtovića, i ja mislim da je ovaj čovek, zapravo Gradimir Jocić, imitirao Elvisa Dži Kurtovića i da mu je Elvis Dži Kurtović bio zapravo idol. I on se tako i oblači, tako se šiša i ponaša se u tom fazonu kao da ima 18 godina. Ja čak mislim da je njemu neka anomalija pronađena sigurno i na vojničkom pregledu kada je bio na regrutaciji, tamo u nekom regrutnom centru, možda u Nišu, pošto je to oblast koja pripada regrutnom centru Niš. Najverovatnije je ustanovljeno da ovaj čovek i nije za služenje vojnog roka, jer kako sam obavešten, on i nije bio na odsluženje JNA i sada od sramote, odmah posle 3. razreda srednje škole beži za Švicu. A u ovom drugom slučaju, od sramote, pošto ne može da živi sada u Lucernu i da nađe tamo neku našu gastarbajterku, zato što svi znaju i on je to skapirao i vraća se zapravo u svoje rodno selo Donje Vidovo, kod Paraćina. Tu je on već imao napravljenu lepu kuću, prima znači stranu penziju, počeo je da živi onako kao pravi gastarbajterski penzioner. Isto je nastavio da se ludira, daje neke blesave objave, čak je poslao zahtev za prijateljstvo Daliborki, kojoj u tom trenutku nije bilo ni do čega, jer ona je brinula zapravo o nestalom mužu, ako je istina da je on nestao. Kao što piše Central Medija iz Jagodine, ako je normalna žena, kao što je meni predstavljena i kako je opisuju zapravo svi mediji, a i njene kolege sa posla, ona je morala da brine o svom nestalom suprugu. Ali to nije nikakav problem predstavljalo jednom čoveku koji ima dijagnozu F, da ne obraća pažnju na te njene brige i da bude uporan u svom udvaranju. I on se udvara lično, znači kada treba nešto da završi u javnom komunalnom preduzeću, on donosi velike bombonjere, donosi bukete cveća i maše sa punim buđelarom para. I naravno kaže zašto je došao, a došao je jer hoće da se ispred njegovog dvorišta postavi kontejner za reciklažu. Bez obzira što to kod nas u to vreme nije ni postojalo, maltene ni u većim gradovima, a kamoli po selima u okolini Ćuprije. Ali on je našao povod da znači odlazi stalno i da piše te zahteve i da nosi bombonjere, cveće, kako bi bio na neki način upadljiv Daliborki. I boga mi, bio je upadljiv svima, jer kad se pojavi, mislim, pravi cirkuzant. On nije ni svestan bio da zaista Švajcarska bila u pravu što je njemu dala penziju, ali ne znam zašto su ga Švajcarci uopšte i pustili da napusti Švajcarsku, valjda da bi ga se rešili. Ali trebali su da proslede odmah nekom depešom
da je došao čovek u našu zemlju koji ima tu i tu dijagnozu i da je malte ne opasan. Jer sigurno su oni tamo na tom posmatranju procenili da ako taj čovek ne pije određene terapije, da može da bude opasan po okolinu. Jer moramo da se zapitamo kako je došlo do toga da je on i došao na to posmatranje za penziju. Je li on pravio probleme na poslu? Je li on nekoga tamo uhodio? Je li izvodio neke malte ne cirkuzantske predstave na javnim mestima? I ko zna, jer on, zamislite šta šalje ženama u zahtev za prijateljstvo. Opis sebe. Ja najviše volim roštilj i seks. Kako biste se vi sada ponašali da dobijete predlog za prijateljstvo i da vam neko u svom opisu tamo stavi ja najviše volim roštilj i seks? Ili ste previše veliki gurman, pa ono zbog roštilja hoćete da se upoznate sa čovekom, ili hajde da vidite šta on u stvari i nudi od tog seksa. Meni to aludira na nekog manijaka. Mislim, zna se kakvu će sliku posle da pošalje u inbox. Da ne preciziram tačno. Da li kulen, čajnu kobasicu ili viršlu, ali neko čudo bi poslao. Od koga bi vam preseo dan? Jer možda bi poslao i ćevap. Možda on i nije tako, mislim, maštovit da pošalje kulen. Možda bi poslao ćevap, sam je rekao da najviše voli roštilj i seks. Mislim, kada žena pročita da on voli roštilj i seks, to je zapravo nešto što mi aludira da svaka normalna žena treba takvog čoveka da blokira i da prekine svaku komunikaciju sa njim. E sad, najverovatnije da je Daliborka sve to propustila da pročita, ili on možda njoj nije poslao u zahtevu za prijateljstvo takvu ponudu, ali je poslao, zamislite šta, mislim da bi se nas dvoje dobro slagali. Malo bi ja slagao tebe, a malo bi ti slagala mene. Meni to uopšte nije smešno. Mislim, čovek sa ovakvom dozom humora zaista treba da je ozbiljan pacijent. I ja sam pogledao te neke njegove slike, to meni ne liči na normalnog čoveka, ali bože moj, nekim ženama je najverovatnije i to privlačno. E sada nije mi jasna Daliborka. Pored muža iz prvog braka koji je bio pravi dasa, da se razumemo. Za drugog ne znam ni kako se zove, još manje kako je izgledao. Ali pretpostavljam da i on nije bio za bacanje, ako je Daliborka imalo isti ukus kao i prvi put kad se udavala. Obično žene kada se zaljube u neku osobu još u ranoj mladosti, još malte ne iz srednje škole, one posle biraju isti tip muškaraca. Pretpostavljam da je i drugi muž bio lep čovek i da nije bio za bacanje, osim što je nestao. Ne znam kako je mogao da nestane, ali u zemlji Srbiji kao i svuda u svetu dešava se da neki ljudi jednostavno nestanu, bez traga. I mnogi nikada i ne budu pronađeni. I sada posle takve dvojice dasa koje je imala u braku, ona počinje vezu sa ovim cirkuzantom, koji nije ni lep, a što je najgore nije ni cirkuzant. On misli da je zabavan, da je interesantan i ponaša se kao dečak od 18 godina. I to je možda lepo i simpatično do 25. godine. Ali kada pređete 25. godinu, recimo u 35. ste, da ne pričam 45. a vi se i dalje ponašate kao 18-godišnjak, onda nešto debelo nije u redu sa vama. A ovaj čovek se upravo tako i ponašao. Znači, Gradimir je bio sve samo ne ozbiljna prilika za neku normalnu vezu. E sada, najverovatnije da je Daliborki na njemu bilo privlačno to što je imao krupne plave oči, jer pretpostavljam da je i njen drugi suprug imao plave oči, bez obzira što ne znam o kome je čoveku reč, ali sigurno je imao krupne plave oči i to je Daliborki najverovatnije puno nedostajalo. E sada, zašto mislim da je imao krupne plave oči? Pa njeno dete iz drugog braka ima lepe krupne plave oči i pretpostavljam da liči isto na svog oca, kao što njena deca iz prvog braka liče na svog oca. I
Ona kada je videla ovog cirkuzanta sa onim upadljivo krupnim plavim očima, najverovatnije je rekla, ovo mi sam Bog šalje neki znak. I da li je to bilo presudno ili penzija ovog mladog penzionera, za koga se ona nije zapitala zašto je tako mlad otišao u penziju u Švici. Jer da se to zapitala, sigurno ne bi ušla u vezu sa ovim čovekom. Sada, po izjavi njenih prijatelja, ona se sa gradom zabavlja pune 3 godine. I za 3 godine ona je morala da skapira da li je ovaj čovek normalan ili nije. Posle 3 godine ona nije, odlučila da raskine tu vezu, šta više, ona je odlučila da stupi u brak sa gradom. I ona postaje gospođa Jocić. Po rečima njenih kolega i koleginica s posla, javnog komunalnog preduzeća iz Paraćina, ona je u ovu vezu ušla najverovatnije iz materijalnih razloga. Zato da bi svom detetu obezbedila bolje sutra. Jer je ovaj čovek imao dobru penziju, bar po kazivanju ljudi iz Paraćina. I mislim da Daliborka tu pravi grešku, ali ona u januaru 2016. godine sa ovim čovekom stupa u brak i počinje njihov zajednički život. U njegovoj zajedničkoj kući u selu Donje Vidovo, kod Paraćina. Oni počinju da organizuju svoj život, počinju zajednički tu da žive. Ona je dovela i svoje detence iz drugog braka. To je dečkić koji je tada u tom trenutku imao 4 pune godine i počeo je 5. godinu. I počinju, da žive kao jedna porodica. I kako komšije kažu, oni su živeli ekstra lepo. I bili su, kažu, baš onako interesantan par. I nisu čuli ni jednu svađu, kako kažu komšije. Međutim, to što pričaju komšije, ne pričaju i njene kolege sa posla. Jer neke kolege sa posla kažu da su oni u stvari viđali Daliborku da dolazi na posao ponekad previše napadno našminkana kako bi prikrila modrice koje je dobila od svog supruga. Sada, ja verujem tim kolegama da je to bilo tako, ali komšije kažu da oni nisu mogli ni da pretpostave da nešto ne štima u braku ovog para. Jer kako kažu, te godine odlaze zajedno na more, kupuju nov automobil, ima se, može se. Daliborka naravno i dalje prati modu, odlazi onako na posao obučena lepo i sa finansijske strane tu nije bilo nikakvih problema. Ali ja ne znam da li je neka finansijska injekcija dovoljna da bi se prikrio, recimo, udarac pesnice ili bilo kakvo maltretiranje, da li šamar, psovka ili bilo šta. Ova žena je evidentno trpela nasilje od ovog ludog Gradimira. Jer on jeste lud, imao je, papir sa šifrom, dijagnoza F. I kakav problem, treba ga tako nazvati, on je čovek koji je psihički bolesnik. I ne znam zašto uopšte Daliborka sve to toleriše. Ne mogu da shvatim i ne prihvatam to. Imala je ona dobru platu i na poslu tamo gde je radila. Mogla je da pronađe nekog normalnog čoveka tamo iz svoje firme i da se uda za njega. Ne znam zašto je uopšte prihvatila inostranog penzionera koji pored penzije ima dodatak na osnovu svog ludila. I što je najgore, ona mu ne daje savet da poseti ovaj čovek psihijatra i ovde u Paraćinu. Možda bi dobio neku bolju terapiju, možda bi bio upućen na neko bolničko lečenje. I sada po izjavi nekih Gradinih poznanika, oni kažu da je on bio jako ljubomoran što Daliborka odlazi da se vidi sa decom iz prvog braka, jer kako je Grada pretpostavljao, ona na tim sastancima sa decom sigurno sreće i svog muža iz prvog braka. I Grada je bio ljubomoran na sve to i pravio je scene i pretpostavljam da je i to bio jedan od razloga zašto ju je tukao.
Mislim da ju je on optuživao da je ona i dalje zaljubljena u svog prvog supruga. Sada, najverovatnije da je ona sigurno i gajila neka osjećanja prema svom bivšem suprugu, jer kao što sam i rekao, u prvi brak je ušla iz ljubavi. I nije ništa čudno da je ona i dalje volela tog čoveka sa kojim je rodila dvoje prekrasne dece. Ali nije dobro što je sada njen emotivni partner previše ljubomoran na te stvari. Jer ja ne verujem da je ona išla na te susrete kako bi obišla decu, da se vidi sa svojim bivšim mužem, da bi tamo vodila ljubav. To je samo moglo da se desi u mozgu jednog bolesnog Gradimira. I on je stalno te svoje ljubomore ispoljavao i rešavao pesnicama, maltretirao je ovu ženu i njena najveća greška je što ona to nije rekla svojoj mami. Jer da je rekla svojoj majci koje probleme trpi, sigurno bi ona zabranila tu vezu i Daliborka ne bi ni ušla u ovaj brak. Takođe, trebala je to da kaže i svom prvom mužu. Bez obzira što on više nije njen muž, ali oni imaju zajedničku decu, sigurno bi joj dao pravi savet. I na neki način bi je zaštitio. Možda bi prijavio u policiji to maltretiranje. Ali Daliborka je to krila i od majke i od bivšeg supruga, najverovatnije i od dece. I ona je uplovila u te bračne vode i taj brod je plovio 10 meseci. Bili su oni zaista i na moru, izlazili su i u grad, kupili su i automobil, sve je to okej, ali tu ništa nije štimalo. Jer na kraju krajeva ja mislim da se Daliborka malo istidela ovog čoveka, a svaki brak u kome se zapravo jedan partner stidi bar malo od svog partnera, to nije dobar brak. I on je osuđen na propast. I taj brak može da prouzrokuje u najboljem slučaju ili čir na želucu, ili anginu pectoris, ili šećer. Da ne pričamo o nekim ozbiljnim problemima. Jer ništa iz tog braka ne može dobro da se izrodi. O deci da i ne govorim. Samo problemi. I to zdravstveni. I došao je i taj oktobar. 27. oktobar je dan Svete Petke i Daliborka je upravo iz mesta koje je u blizini manastira Svete Petke, koji se nalazi upravo na tom putu kada se krene iz Paraćina za Zaječar, i svi ljudi maltene u tom kraju izuzetno poštuju kult ove svetice. I pretpostavljam da je ona tog dana htela da ode do manastira Svete Petke i da obiđe svoju majku i porodicu njenog brata u selu Bošnjane, koje je u blizini manastira Svete Petke, maltene preko puta. I šta se tu dešava? Sigurno da je u glavu ovog čoveka sa šifrom F došla neka rekonstrukcija gde je on video svoju suprugu kako ide da se sretne sa nekim svojim ljubavnikom. Možda zapravo bivšim suprugom. I izbila je velika svađa, to je bilo na gornjem spratu njihove porodične kuće. Tu je Gradimir primenio svoju staru metodu prevaspitavanja, zapravo udaranje pesnicama, ali ovog puta je bio mnogo suroviji nego obično. Udario je ovu nesrećnu ženu preko 20 puta u predelu vrata i slepoočnice, što ukazuje da je i imao nameru da ubije ovu jadnu ženu. I to je i uradio. A onda, kada je pala sva krvava od udaranja, ovaj manijak je hvata za kosu i iz spavaće sobe je vuče na terasu. I to na oči i gled. Znači, ovo sve što se dešava, to se dešava pred Daliborkinim 5-godišnjim detetom. I on nema nikakvog obzira ni prema Daliborki, koju je pesnicama izmasakrirao, a nema obzira ni prema ovom detetu. I šta radi? Kada ju je onako vukući je za kosu izvukao na terasu njihove kuće, on uzima nož i preko 20 puta isti zariva u lice ove nesrećne žene. Kako bi je izmasakrirao? Znači pravi ožiljke, onako rezove po njenom licu. Što ukazuje
da je on sumnjao da ga ona sa nekim vara i sada je hteo da je unakazi, da ne bude lepa ni na onom svetu. Tu se ne zaustavlja, nego bukvalno je ovu ženu skalpirao. Nekoliko puta je odsekao onim nožem kompletno delove njenog tkiva sa kosom. I to sve pred detetom. A onda uzima onako već mrtvu Daliborku i baca je sa terase sa visine od 4 metra dole u dvorište, ispred kuće. To se sve dešava u 8 časova ujutru. I ko zna dokle bi jadno dete plakalo, da nije komšinica došla u svoju kuću, vratila se iz crkve i čula je kako dete iz komšiluka plače i da faktički grca u suzama. Ona je otišla do susednog dvorišta, ušla je unutra i imala je šta i da vidi. Zatekla je ispred samog ulaza u kuću Jocića nesrećno dete od 5 godina kako plače, kako miluje svoju majku koja je oblivena krvlju i koja pokušava da je oživi. Plačući mama, mama i onako ručicama je guralo na njene grudi kako bi majka počela da diše. Ova komšinica, kako kaže, umalo se nije onesvestila. Odmah je pozvala hitnu pomoć i policiju. Čak kaže, nisam ni sigurna da li sam pozvala policiju, pretpostavljam da je hitna pomoć odmah obavestila policiju. Jer u istom trenutku je došla i hitna pomoć i policija. A za to vreme Grada luduje. Stavlja onaj nož u džep jakne i onako krvav prolazi pored deteta, silazi dole, preskače mrtvu suprugu, izlazi na ulicu, zaključava kapiju i upućuje se do seoske prodavnice koja se nalazi preko puta crkve. Tamo odlazi i naručuje gajbu piva i pije. I kaže, zamislite, ona moja luda žena htjela je da ide kod svojih tamo da obiđe manastir Svete Petke. A evo tu je crkva, mogla je ovde da dođe sa detetom i da zapali sveću. I onda ga jedan tu meštanin, mislim čovjek koji voli da popije i da jede one mesne nareske sa vegetom, on je rekao, dobro mislim Grado, što su ti ruke krvave? A ovaj kaže, ma tu su naišli neki mangupi, neki džambasi i onda su počeli da me provociraju i ja sam se s njima potukao. I dvojicu sam baš onako dobro izlemzao, ali me je jedan ipak udario i zato sam sada krvav. Ima tu malo njihove krvi, malo moje krvi. I ovaj čovjek je rekao, pa dobro mislim, možda je to istina. A na kraju krajeva već je sabio 7-8 piva u 8 ujutru. I oni 2 sata tu piju. Zamislite, 2 sata se dešava od ubistva, tamo dete plače, nariče pored svoje majke, obneznanilo se od plakanja i niko da ga čuje. A Grada za to vreme počinje da se svađa sa ljudima, sa meštanima. Počinje da ih provocira i u jednom trenutku mu pada ideja da je najbolje da ode do grada i to da ukrade bicikl onog crkvenjaka koji radi kao zvonar u crkvi. I dok je on pokušavao da uzjaše onaj bicikl, crkvenjak je pritrčao, oteo mu je biciklu i izudarao je Gradu. E tu je sad ovaj pao, pokušao je da izvuče onaj svoj nož, međutim već se čula sirena policijskog automobila, policajci su došli, uhapsili su Gradimira, na svu sreću, nije ubio više nikog, možda bi sada upao on i u crkvu tamo da izbode one ljude, jer na kraju krajeva sad je njega uvredio crkvenjak, odbranio je svoj bicikl. I ko zna šta bi on onim nožem uradio, ali došla je policija, stavila mu je lisice na ruke i privela ga je u SUP Jagodina. A hitna pomoć je nesrećnu ženu odvela u bolnicu u Ćupriji i po prijemu u urgentnom odeljenju te bolnice lekari su samo konstatovali smrt. 29. oktobra, 2 dana posle ovog monstruoznog ubistva, Daliborka je sahranjena u svom rodnom selu, na porodičnoj parceli. Po zahtevu
njenog brata i majke. Na krstu je pisalo njeno devojačko prezime, Mijailović. Majka je naricala nad kovčegom svoje ćerke i kukala je: čedo moje, zašto mi nisi rekla da trpiš muku i zulum od ovog dušmanina? Živela bi ti kod mene kao što si živela sve one godine i ništa ti ne bi falilo. Šta da radim sa ovim tvojim sada malim piletom, da li tebe da oplakujem ili zbog njega da suzu ne pustim? Na sahrani Daliborke Mijailović bila su njena deca iz prvog braka, takođe i njen suprug iz prvog braka. I svi su plakali. Došla je kompletna radna organizacija javnog komunalnog preduzeća iz Ćuprije. Svi su plakali i došli su da ispoštuju Daliborku. A koliko je bila popularna u samom Paraćinu, govori i podatak da je groblje bilo pretesno da primi sve ljude koji su došli da isprate Daliborku na put do večne kuće. Svi su proklinjali ovog monstruma koji je na takav jedan jezivi način ubio ovu nesrećnu ženu. A šta se sa njim dešava dalje? Njemu je prvo javno tužilaštvo odredilo pritvor do 30 dana, a kasnije na još 3 puta po 30 dana i otišao je i na veštačenje u zatvorsku bolnicu u Beogradu, gdje mu je utvrđena zaista dijagnoza da je on lud, da ima taj poremećaj, odnosno paranoidnu šizofreniju i da ne može da odgovara za zločin koji je on izvršio. I zbog svega toga njemu je određena obavezna mera bolničkog lečenja u bolnici zatvorenog tipa. I on se sada nalazi, po mom saznanju, u bolnici zatvorenog tipa Gornja Toponica, kod Niša. I bit će tamo do izlečenja, nadam se zauvek. Mada ništa me ne bi iznenadilo i da ovaj čovek izađe posle nekog od veštačenja. Jer na svakih 9 meseci on ima komisiju. Ja se ipak nadam da će on ostati u ovoj bolnici do kraja života, jer je opasan po okolinu i može da ponovi isto ovakav zločin. Može da pobije celo svoje selo, ko što je to uradio onaj ludak u Jabukovcu dole. I ne znam šta više da kažem o Daliborki, osim da mi je zaista žao ove nesrećne žene i mislim da je ona mnogo pogrešila što je uopšte ušla u vezu sa ovim čovekom za koga je očigledno bilo da sa njim nešto nije u redu. Bez obzira koliko god da mu je bila ta njegova penzija. Zato, drage dame, nemojte da vam bilo čija penzija predstavlja razlog za udaju, niti bilo čije bogatstvo materijalno. Raspitajte se o njemu ko je i šta je. Posebno ako imate nameru da se udajete za razvedenog čoveka. Obavezno se raspitajte zašto se on razveo, pa makar unajmili privatnog detektiva, da bi došli do pravog saznanja. I pre svega, ja bih predložio, uopšte zajednici, ljudima koji se bave društveno-političkim aktivnostima, da predlože da se u svim opštinama u Srbiji oforme socijalni timovi, kao što je predloženo i u Republici Crnoj Gori. Ti socijalni timovi bi bili sastavljeni od policajaca, psihologa i nekih drugih socijalnih radnika, recimo iz medicine. I oni bi obilazili mesta u kojima žive bezbednosno interesantni ljudi u smislu psihijatrijske bolesti. I ako procene da su ti ljudi opasni, oni daju predlog da se ista lica privedu u bolnice na veštačenje, da bi im se odredila ili pojačana terapija ili možda lečenje u ustanovi zatvorenog tipa. Jer ti timovi bi morali da imaju prepoznatljive boje, recimo kao što su lovci prepoznatljivi u polju, recimo ona crvena boja ili vatrogasci ili tako nešto. I da meštani kada ih vide, odmah dožive u svom mozgu alarm da se u njihovoj blizini nalazi neko opasno lice. Ili ako su čuli da je on možda u prodavnici ili u kafani rekao da će da ubije nekog,
možda ženinog švalera ili ženu, ili možda ženu i njeno dete, da se omogući da se obavi razgovor sa tim ljudima, sa tom specijalnom ekipom, znači da ti ljudi mogu da prijave svog komšiju ili svog poznanika iz mesta i da to lice bude privedeno na veštačenje. Jer ovaj čovek, kada je izmasakrirao ovu ženu, mogao je od besa da ubije i njeno dete. I zlo bi bilo još i veće, i crnje. I na kraju krajeva, ja i ne znam kako je njen drugi muž nestao, ako je nestao. Možda je to isto ideja i zamisao ovog čoveka, Gradimira. Možda je u njegovoj režiji taj čovek otišao na pecanje, možda do Velike Morave, ili ko zna gde, u neku septičku jamu. To bi sve trebalo da preispita policija, ako već nije, a verujem da jeste. Sada, ja se nadam da će ova priča mnogima biti pouka, da ne naprave istu grešku. A vi, dragi prijatelji, sve što imate, kao i dosad, napišite u vašim komentarima. A ja vas do sledeće čudne priče pozdravljam.